Na član 114. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Da li neko želi reč? Ne. Izvolite. Ovde se radi o tome da roditelji imaju malo veću ulogu u organima koji odlučuju u školi. Mislim da je sadašnje iskustvo po kome su roditelji sve manje i manje uključeni u donošenje važnih odluka o tome ko će biti direktor škole, koji će se udžbenici kupovati za školu i mnoge druge stvari, jako loše za opšti demokratski duh našeg društva. Dakle, kao što znate, recimo, prilikom postavljanja direktora više roditelji neće imati nikakvu mogućnost da odlučuju. A upravo se trenutno odvija jedan protest u Zemunu, gde roditelji jedne škole protestuju zbog toga što je direktor te škole smenjen od strane Ministarstva prosvete i zbog toga, još ne po ovom, ali po ovom će biti još lakše. Tako je. Dakle, smenjen od strane Ministarstva prosvete, postavljen je novi direktor koga niti zajednica nastavnika te škole, niti zajednica roditelja te škole žele. Pa sad to ne znam, gospodine Krasiću, možda gospodine znate, Pavlović, ja ne znam. Gospodine Pavlović, nemate više vremena kao ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe, dosta je bilo. Amandman je podneo narodni poslanik Saša Radulović. A, okej. Samo trenutak, molim se. Amandman kojim se posle člana 114. Izvolite. Nema više, potroši vreme. Izvolite. Ne ide mi vreme. Imate još minut, naravno. Izvolite, imate još minut, oprosti. Kako to predsedavajući se uvek loše snalaze sa predsedavanjem kada neko iz opozicije govori, a kad govori neko iz pozicije sve teče ko ladna voda. Dakle, roditelji trenutno protestuju, gospodine predsedavajući i gospodine ministre. Pa pratite diskusiju ako možete, pošto predsedavajući malo ima problema sa vođenjem sednice. Dakle, roditelji trenutno protestuju u jednoj školi u Zemunu, zbog toga što je ministar smenio direktora te škole, postavio drugo lice, koje niti roditelji žele, niti nastavni kadar te škole želi. Ovim amandmanom se predlaže da roditelji ostanu uključeniji, još više zapravo uključeni, zbog toga što njihova deca ide u tu školu. Deca, naravno, ne mogu da znaju, ne mogu da donose odluke o tome ko treba da bude direktor, ali roditelji njihovi o tome mogu da odlučuju.